dobrodošli u novi video. Danas ćemo da igramo agar.io, igricu sa kojom sam počeo snimanje na mom kanalu. Dugo je baš nisam igrao, kao što ste mogli da vidite. Da napravim par podešavanja, onda mogu da krenem da igram. Ovo mi je osnovno što mi treba. Goose server. Ko sad normalno igra? Hop. Kako ih zaobilazim, kako sam dobro. Srbija. Osamdesetih smo. Nije to uopšte loše. Ne vidite, tako sam sad probudio. Odmah sam krenuo da se... Odmah sam krenuo da snimam. Koliko ih je ovdje? Lijetula. Dobro. Kako je ovo bilo blizu, boga. Da, je Ukrajina. A dobro, nije loše sad. Moramo sada... Ovo je bilo blizu, ovo je bilo blizu. Moram polako da idem ka top 10 barem. Da je bilo dobro. Top 10. Argentina. Uvijek. Da jebote. Fuck. Ne nabije se konec. Šta će sad? Mi smo mogu. 63. Big Ball. Bobe, dađe, Bobe. Šta se? A da. Evo. Jedemo sad polako. Jedemo. Jordan. Što me nervira ova prehlada. Idemo polako. Žuri.
Vići. Dudus. Kakav si je čovjek. Toliki moramo da budemo. Dobro, probat ćemo. Mislim da neće da bude toliki problem. Da bi tu otišli, da bi došli do 10. mjesta. A dobro, vidjet ćemo. Ovo što Roman radi je veoma mudro. Opa, Tomačko. Polska, dođi reći. Jebika. Moraš pričku. Ako ću ti ja išta dati. Osmarač. Jebim. Sad ću ja dobro. Imam taj prilisačaj. Ajde, Spice. 34. smo. James Bond. Ovo je tako idiotski što sam uradio. Tako pametno. Daj, spoj se. Kako laguje, ođi koliko igrača ima. To je to. Evo ga. Ti. Bježi. Hvala ti. Bježi. Ladno, uspor internet, koliko je ovdje igrača. Ajde, možeš ti to. 21. smo. Još malo. Team Pro. Koliki je on. I mi smo u njegu. Trošim energiju. U 22. smo. Polako se približavamo. Ajde. 18. smo. Možemo mi to. O, Donald. Aje. Fuck. Ladno sam mogao sam. O, 17. Ajde, jebote, ne kriči to. 17. sam. U Kijev, tata. Kako i ljudi imaju idiotske imena, to nije realno. Samo si da vam se YouTube kanal zove Ukijev tata. Dakle.
me jebavaš. Sve pohvale u Kijev, tata. Ladno sam zaboravio da mogu ih promijeniti. Bruke. Evo. Dobro. Ajde. Marš. Stoka jedna. Dobro, nema veze. Ako ste uživali, dugo nisam igrao, pa malo sam noob. Ako ste uživali, ostavite like i subscribe. Mi se vidimo uskoro. Imate pozdrav od Grifon DS kanala. Peace out!